Dobar dan iz Sinseja, srećan vam 8. mart, naravno damama koje me prate. Želim vam da lepo provedete i današnji dan. Evo da vas sprovedem kroz Sinsej, da pogledate kakve imaju jakne. Dobili su dosta prolećnih jakni, dobili su dosta nekih stvari koje nisam videla ranije, tako da mislim da će vam se ovo dopasti. Evo, prva cena 1699, mislim da smo jednu već na početku propustili, ali nema veze, vratit ćete video. 1999. Ono što sam videla, znači postoje i te kao kožne jakne i recimo neke prolećne jakne, ali ima dosta i zimskih jakni koje su sad maksimalno snižene, negde oko 1500-1600 dinara. Evo vidite i ovu, mnogo je lepa. A vidite ovu kao žutu, kao kožnu. Jako lepo izgleda, cene su bukvalno neprihvatljive, nego su ispod svake, tako da kažem, granice. Tako da verujte mi da ove dve jakne, ta u nekoj brown boji i ova u žutoj boji, ko voli te malo smelije, veselije, prolećne varijante, ja preporučujem 2299. To stvarno nije skupo za ovakvu neku jaknu. Ono što želim da vas podsjetim je obavezno se pretplatite na moj kanal, uključite i ono zvonce za praćenje novih videa, evo 2299 i odgledajte svaki video do kraja jer meni to znači i tako pomažete mom kanalu i gledanosti. Vidite ove prolećne jaknice, skroz su slatke, htela sam i to da vam pokažem. Ja sam snimala 2 dana, tako da će biti više materijala, bit će još videa i danas i sutra i možda preko sutra. Evo i ova jakna, nešto manje od 2000. Biće dosta stvari, čak sam snimala i nešto vezano za dom, znači za neke stvari i ukrase koji su nam potrebni u kući, tako da posteljine, jastuci i ostalo. Ostanite sa mnom 2 dana, pogledajte i sutra video. Ova jakna 3000, bukvalno postoje stvari za sve, tako da kažem, bukvalno različiti ukusi. Ovo je moj favorit. Znači, ovo je definitivno moj favorit, jer ovako nešto nisam videla duže vreme. Jako slatko izgleda. Onako kao nešto, onako vuče na malo tradicionalno naše. Ova jaknica je fenomenalna. Pogledajte cenu, 1999. Ja smatram da za ovaj novac teško možete kupiti negde i duksericu. Evo i ova torbica je mnogo slatka, prolećna. Zimske jakne nisam htela baš da vam sada pokazujem, ima ih puno, kažem vam, cene su od 1500 do 1700, sve su snižene. Evo, ovo je 1499. Poneka stvar bude onako malo i recimo desi se da bude neka veća cena ili viša cena, ali skroz su im korektne cene. Ova dukserica je jako lepa, 1099. Malo je kvalitetnija, onako, baš i dobra. Ovo slično imam i ja, 1199, one su zahvalne, onako, neki body, shorts, bermude, elegantne i možete na sve. Evo, ova dukserica 799. Vidite te naranđaste cene, čim vidite naranđaste cene, znajte da je to sniženo 2 do 3 puta. Evo, ovaj sako je isto lep, 1999, meni se baš svidao. Znate da im stvari nisu ispeglane, pa sad to mnogo lepše izgleda kad se ispegla, ali jako su lepe. Ovo su one pantalone onako široke koje padaju dole. Šire su, jako su lepe, uz neki body. Gde nema cene, gde ne mogu da dođem do cene ili je negde bukvalno isečeno ili nešto, znajte da ne mogu da vam prikažem baš svaku, ali trudim se, 1099. Stvarno se trudim da vam prikažem 99% cena, tako da da znate ukoliko nekad ne vidite neku cenu, stvarno nije do mene. I ovo je jako lep džemper, 1199. Onako baš je drugačiji i zanimljiv.
1299. Kažem, ove cene su vam snižene najmanje 2 puta. Ovo recimo, mnogo lepše izgleda kad vidite uživo. Stvarno mnogo. Ovo mi je favorit, ali ovo imam i u prošlom videu, pa vam to nisam sad specijalno pokazivala. Evo vidite, 1699, ima neki popust na kasi. Čisto pošto dolazi, došlo je, tako da kažem, za mene već proleće, pa da vam pokažem malo i od ovih sportskih stvari. 449, ovo je jako lepo, ovo možete bukvalno nositi ispod svake majice. Odlično je, evo vidite i ovo, veš, 5 komada. Odlično za putovanje, 999. Ovo mi je tako slatko, ovo mi je baš onako, ovo bih kupila i da mi stoji 599 i da ga ne nosim. Imaju unutra uloške, tako da odlični su. Sad ću vam pokazati malo pidžame, pošto sad ide neko toplije vreme, pa su sve uklopili sa ovim šorcevima, tako da malo ima onih dugih, 599. Ne znam, ja uvek kupujem pidžame u Sinseju, mogu uvek da kupim 3-4 odjednom, jer su stvarno kompleti prejeftini. Možete nekome, ako ste propustili da odnesete za 8. mart, 600 dinara komplet, to je stvarno. Pogledajte ovu spavačicu sa stičevima, 599, 50% sniženo. Evo, ovo su isto kompletići, mnogo su lepi. 599. Ovo je drugi put sniženo, znači još više. Bilo je 799, čini mi se, pa je na 599 sniženo. I ovo je jako lepo, kao onako lagano pada, kao svileno. Da li je svileno, ne znam, ali jako je lep materijal. Saten svila, 499. Ovo je samo donji deo. Ovo je super pidžama, ali nekako već, tako da kažem, dolazi to neko toplije vreme, 1699, ali jako lepa. Kome to treba, odlično je. I ova isto, komplet mi se sviđa. Kombinacija kratki rukavi i ovo je 899 i proverila sam, piše da je 100% pamuk.